Šta mislite o Kačkavalju? Da li je zdrav? Pa, Kačkavalj je sir koji ima najveći procenat masnoće. Može da se uzme ponekad neko parče, ovako, čisto kao začin. Malo. Malo. Narendano. Malo narendano ili ovako u sendviču, ako baš nema ništa drugo. Ja, na primjer, nekad kad sam na putu pa nema ništa se jede, svrati na benzinsku pumpu i tamo imaju ovaj sendvič. Ja kažem, može neki sendvič bez mesa? Kaže, može. I onda ona tamo stavi zelenu salatu, paradajz, krastavac i stavi malo kačkavalja u nekom sendviču i ja to pojedem. To se dešava jako retko. Tako da,